Prema programu aktivnosti opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu je danas održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi, a koju je sproveo Zavod za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada, rekla nam je doktorka Milica Simeunović. Što se tiče današnje akcije, protekla je u najboljem redu, odziv je bio zadovoljavajući onako kako mi obično i naviknemo u Šidu, bilo je 54 do sada davalaca, od kojih je 48 dalo, 6 nažalost nije moglo da da iz opravdanih nekih zdravstvenih razloga, ali što ne znači da ne treba da dođu na neku narednu akciju ponovo. U letnjem periodu, nažalost, su smanjene i zalihe i manji odziv davalaca. Mi smo imali danas i dvoje novih, tako da, eto, želeli bismo i da na svim narednim uvijek imamo neke nove davaoce, a da oni koji su naši stari davaoci redovno daju, a novi da se pridruže i da postanu redovni davaoci. Današnja akcija, koja je bila redovna po programu, održana u ovom letnjem periodu, u avgustu mesecu, veoma je značajna zato što su zalihe krvi male, rekla je naša sagovornica.